Šta je prirodna inteligencija? Instinkt koji nam pomaže da razumemo govor nečijeg tela i da na njega odgovorimo bez reči i glasa. Baš kao što arteška voda tačno zna šta je potrebno našem telu. Savršeno izbalansiran sastav minerala koji hrani i daje vitalnost svakoj ćeliji. Zato veruj inteligenciji prirode. Voda voda. Prirodno inteligentna. Tigre, da li je zebra tvoja rođaka po šarama? Ne, nije mi ona. Sestra nam je samo na meniju. Šalim se. Tigre, da li ti ispod krzna imaš šare na koži? Da, to mi je tatu. Da li ti nedostaje severni pol? Da, da, pretoplo mi je. Jedva čekam da stignem u svoju vodu, vodu. Hvala. Da li volite da se igrate sa loptom? Da, naravno. Pogotovo da je vrtim oko svog duguljastog nosa. Ona mi je kao ventilator. Ja sam čula da kada palme raširi perje, da to znači da će padati kiša. Ne, ne, to znači da je u nekog zaljubljen. Hajde mi bolim ja ga to da pitamo. Paonu, kada ti raširiš perje, šta to znači? Pa kad ja raširim rep, ja ili lovim, ili se udvaram. Dobar dan, ja sam Nina Vuletić, vaš ime je? Zdravo, ja sam Sonja Mandić, ja sam direktorica Zoološkog vrta Palić. Hvala, ja ću sad nešto da vas pitam. Koliko životinja imate u Zoološkom vrtu? Imamo oko 450 životinja u Zoološkom vrtu, od toga oko 100 vide i prepoznaju posetioci, a ostale su male, žive u grupama kao što su ptice, manje zmije, bubice, kornjače i slično. Hvala. Koliko dugo postoji ovaj zoološki vrt? 73 godine. Ja sam Mateo Murđa, pitaću vas neko pitanje. Koja vam je prva životinja kad ste vi postali direktorica? Moje prve životinje su takini, stigle su iz zoološkog vrta u Nyíregyházu u Mađarskoj. Dobar dan. Koje životinje su najteže razvile adaptacije za naše prostore? Pa definitivno tropske životinje, životinje iz Južne Amerike. Nažalost, ovi majmunčići koji su iza mene veći deo godine ne mogu da se vide zato što ne smemo da ih pustimo napolje zimi da se ne prehlade. Hvala vam. Dobar dan. Šta vam je bila inspiracija da napravite zoo avanturu, avantura park?
Pa želeli smo da imamo neko igralište koje mogu da koriste i veća deca i naši stariji posetioci. Dečije igralište u sredini Zološkog vrta je ostalo, ali njega uglavnom koriste mala deca, tako da Avantura Park, pošto ide do visine poligona od 5 metara, mogu da koriste i odrasli ljudi. Hvala vam. Koju životinju najviše vi poznajete u ovom zološkom vrtu? Ja najbolje poznajem Marvina, to je prošlogodišnje mladunčade Braze, a najbolje ga poznajem zato što su ga naši timaritelji ručno odhranili, pa mi je dugo bio u kancelariji i hranili smo ga na flašicu i presvačili mu pelene kao da je beba. Hvala. Kada bi mogli da usvojite jednu životinju u zološki vrt koju jako dugo želite, koja bi to bila? Pa ja mislim da bi bila jedna velika kornjača. Edo, zašto ste vi hteli da radite u zoo vrtu? Pa želela sam da radim u zološkom vrtu zato što mi se sviđao posao. Ja sam inače sa Palića i znam za ovaj zološki vrt od kada sam se rodila. Dolazila sam i kada sam bila mala, tako da sam srećna što sam uspela ovde da se zaposlim. Hvala vam. Ja sam Relja Miković i imam pitanje za vas. Da li znate koja je najstarija životinja u ovom zološkom vrtu? Pa najstarija životinja je Tomika, to je šimpanza Tomas, koga mi zovemo Tomi, on ima skoro 40 godina. Hvala. Šta mislite o postupcima ljudi koji bacaju svašta u kaveze životinja da bi ih nahranili? Pa to što ljudi bacaju svašta životinjama da bi ih nahranili mi se uopšte ne dopada, kao ni jednom radniku u zoološkom vrtu. Stvar je u tome što životinje pojedu čips, bombone i sve što im ljudi daju, isto kao što i ljudi vole da jedu takve stvari koje nisu dobre za njih. Ali životinje, pogotovo memunčići, pošto su mali, kada pojedu 2-3 smokija, oni se najedu za ceo dan i posle toga neće da jedu ono što moraju da pojedu, a to je sveže voće i povrće. Pogotovo je problem ako zbog toga posle ne mogu da uzmu svoje lekove i vitamine i onda mogu mnogo lakše da se razbole. Hvala. Šta mislite, koja je životinja koja uglavnom zadivi posetioce zoološkog vrta? Pa, mislim da je to uglavnom foka. Isto tako i ova grupa majmunskih ostrva iza mojih leđa, dakle lemuri, tamarini, pauk, majmuni, kapucineri su prilično atraktivni. Isto zanimljive su životinje kojih nema u mnogo drugih zooloških vrtova, kao što je tapir, koga možete videti sa pasarele kod Jelena. Direktorice, imam jedno pitanje. Koja se životinja najteže hrani? Pa zmije se najteže hrane. One inače jedu samo jednom nedeljno i tada kada se dobro najedu, onda se smire i spavaju do sledećeg obroka i moramo jako da pazimo, da budemo sigurni da su pojeli to, pošto se samo jednom nedeljno hrane. Hvala vam. Gospođo, imam jedno pitanje. Da li možemo u Avantura Park? Možemo, hajdemo u Avantura Park. Yeah!